Dobro večer svima, još jednom predstavno davamo vaš dan i nadam se da vas vaši muškarci paze i maze svakog dana, kao i danas. I pre nego što nastavimo dalje, ja bih da kažem da je organizator ovog koncerta Gradska uprava Kikinde i da svim damama prenesem čestitke za 8. marta od vašeg gradonačelnika, gospodina Pavla Markova. 8-martovski koncert Željka Vasića pod sloganom Ženama s ljubavlju, koje je pripadnicima lepšeg pola poklonio grad Kikinda, ispunio očekivanja brojne publike. Šarmantni pop pevač upečatljive boje glasa skoro 2 sata u transu je držao oko 2000 posetilaca, mahom dama svih generacija. Najavljujući pre 20 dana prvi solistički koncert u Kikindi, Željko Vasić je obećao da će publici pružiti svu svoju ljubav. To je i učinio. Pa meni zavide neke kolege na broju žena koje imaju na koncertu, ali meni je to nekako najlepša publika moguća. Mada ima i muškaraca, mogu da kažem, koji su došli sa ženom svojom. Željko Vasić nije krio da ga je prijatno iznenadila publika koja je sve vreme u glas pevala sa njim. Meni su rekli kao, sad dolaziš u Kikindu, to ti je ravno tamo, to su ljudi svi smireni i tako dalje. Tako da sam ja iznenađen večeras. Na osnovu priča koje sam čuo da ljudi u Kikindi nisu baš tako živahni, da tako kažem, što je očigledno neistina. Popularni pop pevač, kompozitor i tekstopisac osvrnuo se i na sve izraženiji problem nasilja u porodici. Stvarno bih želeo da generalno žene malo drugačije tretiramo, moram da se okrenem na ovo nasilje u porodici koje se dešava, koje je užasno, nažalost. Ali to je nekako u našem mentalitetu i to je nešto što trebamo sami da shvatimo neke stvari, da počnemo da se menjamo. Tako da je duga priča, ali generalno bi skrenuo pažnju muškarcima pre svega. Da malo obrate pažnju na slabiji pol. Koliko god bili ravnopravni, ipak su žene slabiji pol. Razgovor sa Željkom Vasićem nastavili smo u vedrijem tonu. Fokusirali smo se na njegove naredne muzičke planove, 4. studijski album. Prvu pesmu sam snimio, i rekao sam večeras, 2000. godine, pesmu Žena kao ti. I moram da kažem da mi je jako drago kada čujem posle, 17 godina, da se ta pesma i dalje peva. I kako dođu nove generacije, neke one saznaju, čuju tu pesmu i prihvate. I nekako sam se uvek rukovodio time da nije bitan sad kvantitet, već kvalitet, nije sad fraza, ali stvarno tako razmišljam, da ne razmišljam tako, vjerojatno bi snimio do sada 10 albuma kao neke moje kolege. Ja zapravo imam samo 3 solistička albuma, tako da u pripremi je taj 4, sad sam malo vredniji, a mislim da je vreme malo da se tržište popuni jednom drugom vrstom muzike. Mislim da je previše ove druge muzike za zabavu. Mislim da muzika ne treba bude samo zabava i da nekako ja sam odrastao uz neku drugu vrstu muzike. Imali smo i rock scenu koja je bila sjajna. Danas se ta scena svela na 2 slova, nažalost, ali je tako. I mislim da fali. Dobio sam kritike od svojih prijatelja da zapravo mojim, ne samo mojim, već nečinjenjem mojih kolega iz pop branše, mi smo dozvolili zapravo da se muzika razvija u ovom pravcu u kom se razvija. Tako da ovaj put će biti vredniji i spremam već pred leto jedan single. Imam već urađeno pola albuma, ali sad su to neke druge stvari tehničke. Izdavaštvo u Srbiji je tako kako jeste, pa onda moramo nekim stramputicama da idemo zaobilaznim, jel? Interesovalo nas je da li se publika može nadati nekom kvalitetnom duetu. To je kod mene spontano dešava se. Ni duet sa Ninom Badrić nije bio zapravo planiran. Ja sam tu pesmu uradio za sebe. I onda je moj partner u studiju, Mare, inače koga svi znaju po ovim, jel sad je Nikad nije kasno u žiriju, a inače sjajan kompozitor, mi je rekao, čuči, daj da ti neko gostuje na pesmu.
I ja sam jedino tad čuo stvarno Ninu Badrić, nismo se poznavali. Ja sam joj preko, moram da kažem da nam je Ivan Ivanović kumovao, jer ja ga pozdravio, ako čujem da znaš Ninu, pa da mi da neki kontakt i tako dalje, iskomunicirali. Ona čula pesmu i kupio sam je pesmu zapravo, mi se nismo poznavali. Ona je pre toga odbila gomilu dueta u Srbiji, možda i mnogo većih zvezda od mene, ali eto, ja sam uspio da je kupim pesmu. Mislim da je pesma Lozinka za raj stvarno jedna pesma za sva vremena. Tako da, eto, spontano se desio i taj duet i verujem da će možda se desiti još neki. A evo kako je publika ocenila koncert i nastup Željka Vasića. Bilo je predivno, uživali smo u njegovom koncertu, naš omiljeni pevač ima prelepe pesme, sve pohvale. Volim Željka Vasića kao pevača i drago mi je što je konačno došao ovdje da peva. Obično svi misle da Željka Vasića vole da slušaju samo devojčice, ali to nije tačno. Ja sam prvi primer za to, meni je on omiljeni pevač i bilo je ludilo večeras. Super sam se provela, Željko Vasić je jedan od mojih omiljenih pevača i hvala Kikindi što je priuštila ovaj koncert za 8. mart. Ovaj koncert je bio super i divno sam se provela sa Željkom Vasićem. On je jedan od mojih omiljenih pevača i pamtit ću taj koncert. Željko Vasić je savršen pevač, znači za sve generacije. I ovo je stvarno super poklon za 8. mart. Znači za mlađe i za stare generacije. I ja sam uživala.